Pacific je manifestacija koja je nekako uvek u senci JISA kongresa. Ovaj forum koji je prvobitno bio namenjen okupljanju članova bivših jugoslovenskih republika je lagano prerastao u globalnu evropsku manifestaciju. Prošle godine na Sefiktu su, pored velikog broja evropskih zemalja, učestvovali i gosti iz Palestine, što dovoljno govori o ugledu ove manifestacije. Sefikt se održavao širom Adria regije, ali poslednjih nekoliko godina mesto dešavanja je hotel Excelsior u Dubrovniku. U ovom prijatnom ambijentu delegati iz cele Evrope predstavljaju svoja IT rešenja zainteresovanim. Sefikt je takođe odličan za uspostavljanje novih poslovnih kontakata ili pronalaženje rešenja za vaše IT probleme. Veliki broj delegata su ili vlasnici kompanija ili imaju odlučujuću ulogu u funkcionisanju kompanije. Ono što je interesantno je da se Sefikt održava paralelno sa JISA kongresom, a ukoliko rešite da učestvujete u radu oba skupa, organizatori nude niže kotizacije. Sefikt je lagano iz regionalnog foruma izrastao u evropsku manifestaciju koja svake godine dobija sve više i više na značaju. Podatak koji dovoljno govori je i podrška Evropske asocijacije informatičara kao i drugih evropskih strukovnih udruženja.